Ono što znam to je da si igrao u Partizanu, da si bio u Americi, sad si ovde. Ajde o tom putešestviju neku reč. Jesam, pa kao mali sam počeo ispred zgrade, mi je najbliži bio AS Basket, neki kao mali, i svi. Mali ovaj, da. A to su neki moji početci, kasnije te neke juniorske godine sam prešao u Partizan, dva puta smo bili prvaci države i tako sam otišao u Ameriku. To je bilo na toj prelomnoj godini seniorska košarka. Odlučio sam za taj američki put, tamo sam bio u Severnoj Dakoti dve godine u Missouriju, igrao sam tu prvu diviziju. Odakle mnogi igrači odu kasnije u NBA. Imao sam prilike da ih upoznam, da igram tu košarku sa njima, bio njihov saigrač. Jedno jako lepo iskustvo. I posle toga karijeru sam nastavio u Slovačkoj. Igrao sam u tim koji zove Spiska Nova Ves. Prelep grad, prelepa država, vrlo slično Srbiji. Posle toga sam leto prošlo proveo u Beogradu trenirajući. Čekao sam neki angažman, bilo je tu ponuda nekih iz inostranstva koji iz nekih svojih razloga nisam tada prihvatio na leto i onda je to sve prošlo i onda sam dobio tu ponudu nekog iz Vršca i onda sam odlučio malo da vidim kako je to ovde u Srbiji, da se vratim na stare korake, tako da sam prošlo sezonu bio u Vršcu, tamo sam završio i ove godine stigla ta ponuda iz Pirota koju sam prihvatio i srećan sam što sam ovde. Šteta što je ova korona, inače ovde je hala uvek puna, nekako postoji jedan fluid veze između navijača i košarkaša, tako da sa te strane došao si u pravu sredinu još da prođe ova pošast. Jeste, zaista je velika šteta, čuo sam i imao sam priliku u Aleksincu recimo da iskusim taj južnjački neki mentalitet koji je pošto sam iz Srbije, pa znam kakav je fenomenalna atmosfera se prave, pogotovo u ovom delu Srbije i zaista mi je žao što ljudi neće moći da dođu da posete, da budu u publici dok se ova situacija ne smiri. Nadam se da će se to rešiti što je brže moguće i da ćemo mi moći da uz našu publiku da igramo i da ostvarimo pobedu. Prvi dan je u Pirotu, atmosfera, grad, momci su izuzetno dobri. Momci su super, vidio sam da... Atmosfera među njima fenomenalna. Većina njih igra duži period zajedno, nije samo to prošla godina. Mislim da je to nešto što možemo sada da iskoristimo u ovoj ligi, bez obzira što smo, da kažem, na Vajlije. To je veliki plus i da tu već izdrže neka hemija i sa ovim nas par dodataka koji smo došli sa strane, samo treba s tome prilagodimo. I mislim da ćemo imati dobro sezonu. Pirot kao grad, mali grad, ali ima sve što je potrebno. Lep, prijatan ambijent, ljudi su prijatni, gostoprimljivi, zaista sve za tih par dana koje sam ovde, svi su pozitivni utisci, tako da. Momku sam poželeo Barcelonu, ja tebi želim, ajde ja nisam partizanovac, ali želim ti da odigraš sezonu dve gore, pa onda hvataj put ponovo u Ameriku. Hvala puno, vidjet ćemo. Ali najprej Pirot. Korak, svakako će ovo da bude jedan deo karijere koji ću, nadam se, dugo pamtiti.